Dobro jutro, hvala vam što prisustujete našoj konferenciji za medije i hvala vam što pratite aktivnosti poslaničke grupe Zeleno-levi front Ne davimo Beograd. Današnja konferencija za medije je pre svega posvećena izmenama krivičnog zakonodavstva o kojima Ministarstvo pravde trenutno sprovodi nazovi javnu raspravu. Pre svega treba reći da iako u javnosti prvenstveno bilo reči o određenim izmenama Krivičnog zakonika i Zakonika o krivičnom postupku, da Ministarstvo pravde zapravo u javnu raspravu pustilo 5 nacrta zakona, a iako se nekima od njih uvode veoma krupne izmene, između ostalog Pravosudna akademija postaje jedini put ulaska u pravosuđe, odnosno jedini način do izbora na sudijsku i javno-tužilačku funkciju, to je nekako prošlo ispod radara. Na taj način će između ostalog Srpska napredna stranka zaokružiti pravni okvir za svoj politički, odnosno partijski uticaj na pravosuđe, a da pritom o tome nije sproveden apsolutno ni jedan jedini stručni razgovor. Takođe, ono što je interesantno jeste da Ministarstvo nije sačekalo mišljenje Venecijanske komisije o Zakonu o Pravosudnoj akademiji koji će biti spremno tek početkom decembra. Ja sam o tome postavila pitanje ministarki Maji Popović, na koje još uvek nisam dobila odgovor. Setimo se samo prošlogodišnjeg skandala sa varenjem na ispitu za Pravosudnu akademiju koji je na kraju zataškan. Kada su u pitanju Krivični zakonik i Zakonik o krivičnom postupku, i juče smo mogli da čujemo da se kao izgovor za njihovo hitno donošenje koristi reformska agenda, odnosno ministarka je rekla da to traži Evropska unija i da to mora da bude usvojeno do kraja decembra. Jedini razlog za to koji možemo da pronađemo je zapravo finansijski. Izgleda da Srpska napredna stranka potrošila sve pare iz budžeta na besmislene projekte kakav je EKSPO i sada rupe u budžetu treba da popunjava sredstvima iz fondova Evropske unije. Neke od izmena koje su predložene jesu u skladu sa procesom evropskih integracija, ali kao po običaju Srpska napredna stranka pokušava da prošvercuje još neka rešenja koja niti imaju veze sa Evropskom unijom, niti su u skladu sa evropskim vrednostima. Kada su u pitanju izmene Krivičnog zakonika i Zakonika o krivičnom postupku, mi smatramo da postoje 3 grupe problematičnih rešenja i navešćemo neke od primera za to. Pre svega, ponovo vidimo jedno populističko pooštravanje kaznene politike. Sa druge strane, vidimo izmene koje će svakako povećati represiju, odnosno mogu da budu usmerene na one koji su protivnici režima Srpske napredne stranke. I na trećem mestu postoje izmene koje su namenjene daljem povlašćivanju kriminalne elite na vlasti. Kada je u pitanju pooštravanje kaznene politike, za koju mi smatramo da je populistička mera, ja bih naglasila da je Krivični zakonik od njegovog donošenja menjan 7 puta i to nekoliko puta upravo da bi se pooštrile kazne. Uvedena je kazna doživotnog zatvora, 2019. su recimo pooštravane kazne za trgovinu opojnim drogama, a da nikakve rezultate u smanjenju kriminaliteta nismo zapravo videli. Ovakvo pooštravanje kazni je posebno upitno kada nije praćeno nekim drugim merama. Daću kao primer krivično delo silovanja za koje se ovim izmenama predlaže povećanje kazni. Međutim, sa druge strane, uopšte se izmene ne bave definicijom krivičnog dela silovanja, iako su na to ukazivale organizacije koje se bave ovim temama. Sa druge strane, Zakonikom o krivičnom postupku se dodatno otežava položaj žena koje su preživele nasilje, između ostalog i zato što se omogućava osporavanje statusa posebno osetljivog svedoka. O tome će više govoriti moja koleginica Marina Mijatović. Druga grupa problema podrazumeva izmene koje ukazuju na povećanje represije, koje svakako može da bude usmereno kako na sadašnje, tako na buduće protivnike režima. U javnosti je bilo reči samo o jednom krivičnom delu za koje je procenjeno da bi moglo da bude usmereno ka aktivistima, ali ja bih ukazala na još neke primere. Pre svega, proširuje se krivično delo odavanja tajnih podataka i
sada ono neće obuhvatiti samo državnu tajnu, što je uobičajeno i kako je bilo ranije, već podatke svih nivoa poverljivosti, što je očigledno usmereno na uzbunjivače koji bi eventualno razmišljali o tome da u javnost iznesu neke informacije o kriminalnim aktivnostima u državnim organima ili državnim preduzećima. Takođe, ovde može da se ubroji i brisanje krivičnog dela iznuđivanja iskaza, a takođe u Zakoniku o krivičnom postupku nalazimo odredbe kojima se pojačavaju ovlašćenja, recimo Bezbednosne informativne agencije, između ostalog i mogućnosti da traže pribavljanje određenih evidencija, što ranije nije bilo moguće. Konačno, tu su izmene koje idu u korist kriminalne elite na vlasti, odnosno kriminalnog sistema koje je Srpska napredna stranka već ustanovila i kojim se služi, i ono služi ili za nezakonito izvlačenje sredstava iz javnih izvora ili za dalje povlašćivanje ljudi koji su deo te kriminalne hobotnice na vlasti. Pre svega, to se odnosi na oslobađanje od krivične odgovornosti za zloupotrebu u javnim nabavkama ispod 5 miliona dinara i za to nije pruženo nikakvo racionalno obrazloženje. Dakle, umesto da se uvode nova antikorupcijska krivična dela, korupcija se praktično dekriminalizuje. Još jedan takav primer jeste činjenica da više neće biti zabranjeno posredovanje u prostituciji, već samo podsticanje u prostituciji. Ja ću podsetiti na slučajnost da su za posredovanje u prostituciji optuženi braća Panić, u javnosti poznati kao mladi kumovi Aleksandra Vučića. Konačno, sramno je da se razgovori o ovako opsežnim i ovako ozbiljnim promenama krivičnog zakonodavstva uopšte ni na koji način ne vode u parlamentu. Odbor za pravosuđe Narodne skupštine do sada je imao samo jednu jedinu konstitutivnu sednicu, a u najmanju ruku ovi zakoni mogli su da budu predmet javnog slušanja u Narodnoj skupštini i onda bi svi građani imali mogućnost da čuju o čemu se ovde radi i mogućnost da čuju predloge organizacija koje su dostavljane Ministarstvu pravde, a koje radna grupa nije smatrala dovoljno važnim. Među tim predlozima su i predlozi organizacija koje se bave pravima žena i zaštitom žena koje su preživele nasilje, a moje koleginice Marina Mijatović, Natalija Stojmenović i Biljana Đorđević govorit će više o tim primerima. Dobar dan svima. Ja ću se najviše osvrnuti na Zakonik o krivičnom postupku u smislu položaja oštećenih, odnosno žrtava u toku jednog postupka i da li uopšte ovaj zakonik brine o žrtvama krivičnih dela, posebno u kontekstu krivičnih dela gde imamo najveći broj žena kao žrtve krivičnog dela, kao što su silovanje, kao što je nasilje u porodici, proganjanje. Mi vidimo da i u ovom prethodnom, odnosno važećem zakoniku nikada zakonodavac, odnosno predlagač, nije imao ni nameru da u potpunosti zaštiti žrtvu u toku ovog postupka, a ovaj nacrt nam pokazuje da u stvari se smanjuje zaštita žrtava, odnosno posebno žena u ovom postupku. Mi smo se posebno ovde takođe i osvrnuli na njihovo pravo da li mogu da izvrše uvid u predmet kada se predmet nalazi još uvek pred tužilaštvom. Dakle, ovde nije bilo ni reči o izmeni ovog člana, da oštećeni, odnosno žrtva, može da izvrši uvid u predmet, ali kaže se, a može mu biti uskraćeno. Dakle, mi vidimo i u praksi da to može je postalo nekako praksa i da se onemogućava žrtvi da izvrši uvid u taj predmet. Dakle, ona ne može aktivno ni jednako da učestvuje u postupku. Samim tim, ukoliko se i odbaci krivična prijava, mi znamo da taj prigovor koji se može podneti kao neki pravni lek koji bi trebalo žrtvi da pruži zaštitu njegovih prava, mi tačno tu vidimo da je nemoguće da se taj prigovor napiše i uloži adekvatno, jer prosto žrtva nije u mogućnosti da sazna šta se sve nalazi u tom predmetu. Ono što nas najviše negde zabrinjava jeste ovaj član koji se tiče posebno osetljivog svedoka. Dakle, u obrazloženju ovog nacrta kaže se da se ide ka tome da se žrtva još više zaštiti, međutim, kada se malo
predlog pročita, vidi se jasno da ta žrtva u stvari može da bude izložena dodatnoj viktimizaciji samo zbog toga što postoji ta odredba, odnosno deo odredbe gde se kaže da će tužilaštvo ili sud moći da konsultuje neke stručne organe da se proveri da li žrtva može da ima taj status. Kako se čita ova norma, mi mislimo da će to baš značiti jednu sekundarnu viktimizaciju, što naravno nije dobro. Iz obrazloženja i ove direktive mi mislimo da je ovo kontradiktoran predlog, zato što ta direktiva na koje se Ministarstvo pravde poziva, ona kaže da ukoliko žrtva sama izjavi da prosto osjeća da će biti izložena sekundarnoj viktimizaciji u toku krivičnog postupka, da ona mora imati status posebno osetljivog svedoka, a ne da se ponovo preispituje, procenjuje. Mi ne znamo ni šta ta procena tačno znači. Naš je svakako predlog da se ovaj deo ovog člana i ovog predloga apsolutno izbriše i da bi Ministarstvo pravde trebalo dobro da uzme u obzir da li ponovo i još jednom te sve žrtve nasilja, silovanja, proganjanja i svih ovih krivičnih dela stavlja u jedan nepovoljniji položaj. Takođe, ovaka odredba može jasno da utiče i na prijavljivanje krivičnih dela. Dakle, ako budemo izlagali ove žrtve sekundarnoj viktimizaciji, jasno je da će biti manji broj prijavljenih krivičnih dela, što naravno nije dobro uopšte ni za žrtve, a i automatski ne predstavlja nikakav oblik zaštite žrtava. Takođe, ovaj član isto predviđa još jedan stav, dakle jednu novinu, a to je da se na rešenje kada je neko određen kao posebno osetljiv svedok, da neko može uložiti žalbu na tu odluku, pa je onda pitanje isto kako će se uložiti žalba ukoliko se ne zna, na primjer, ko je taj ko je određen za posebno osetljivog svedoka. Dakle, u svakom slučaju, ove odredbe sada koje vidimo, one jasno ukazuju da ne postoji namera da se zaštite žrtve krivičnih dela i da će žene apsolutno, ako ostane ovako nešto na snazi, da će one biti čak i ugrožene i da će dodatno biti ugrožena njihova bezbednost. I još bih samo dodala da se ovde ne radi samo o direktnim žrtvama, da pod ove norme mogu da se podvedu i članovi njihovih porodica. Dakle, sve ovo što sam rekla će uticati i na svedoke i na članove porodica žrtava. Tako da je negde naš predlog u stvari da se apsolutno izbriše ovaj predlog i da ne postoji uopšte mogućnost da se neko žali na ovo rešenje i na određenje o posebno osetljivom svedoku, a posebno da se ne preispituje da li neko ispunjava uslove da bude posebno osetljivi svedok. Hvala. Dobar dan i od mene. Moje koleginice su do sada govorile o nekim neadekvatnim rešenjima koje se nalaze na javnoj raspravi o ovim zakonima. Ja ću govoriti o tome šta sve ovaj zakon je zapravo propustio da uradi kada se radi o zaštiti žena od različitih vrsta nasilja. Mi ćemo i kao Zeleno-levi front, ukoliko se to ne desi ranije, jednom kada ovi zakoni dođu na raspravu, zahtevati kriminalizaciju rodno zasnovanog digitalnog nasilja. U Krivičnom zakonu o kojem se nedeljama raspravlja nema pravde ni za jednu ženu koja je doživela rodno zasnovano digitalno nasilje. Zakoni koji su pred nama faktički ćute o tome da svaka 10. srednjoškolka po istraživanju Autonomnog ženskog centra je žrtva rodno zasnovanog digitalnog nasilja. Rodno zasnovano digitalno nasilje nije nešto što se u Srbiji dešava nekom drugom, to je realnost, a na tu realnost je ovaj zakon, nažalost, slep. Za nasilje koje uključuje uznemiravanje, pretnje, deljenje snimaka i intimnih sadržaja bez pristanka, kazna u ovim zakonima ne postoji, pa samim tim ne postoje ni žrtve. Do sada znamo da u Srbiji samo od 2021. godine je otkriveno više od 60.000 muškaraca koji su na društvenim mrežama, najčešće preko aplikacija kao što je Telegram, delili snimke i fotografije devojčica, devojaka i žena bez njihove saglasnosti. Mi danas živimo u zemlji gde se na dnevnom nivou, nažalost, dešava i online i offline nasilje prema ženama.
I za svaku ženu koja je pretrpela nasilje u ovoj državi, država nema ni adekvatan način da je zaštiti, niti adekvatan način da to nasilje spreči, a u slučaju rodno zasnovanog digitalnog nasilja ni da obezbedi minimum pravde tako što će ovakva vrsta nasilja zapravo biti kažnjiva. Elementi koji do sada postoje u različitim krivičnim zakonima ne prepoznaju ovo nasilje na adekvatan način i svaljuju odgovornost dokazivanja ovakvog nasilja zapravo na žrtvu. Kriminalizacija ovakvog ponašanja je zapravo najvažniji korak u tome da se žene koje su doživele ovakvu vrstu nasilja zaštite, ali ovo ne znači samo, ova kazna zapravo ne znači samo meru kao uvođenje kazne za počinitelje, već bi ona predstavljala na neki način i emocionalnu podršku za one žrtve koje su ovo nasilje pretrpele. Mnoge žene koje su pretrpele ovakvu vrstu nasilja se osjećaju bespomoćno i izolovano i prepoznavanje ovakvog nasilja može biti prvi korak ka tome da se uspostavi neka mreža njihove sigurnosti. Druga važna stvar jeste da bi uvođenjem ovakve kazne državni organi na adekvatan način mogli da prikupljaju podatke, ali i stvore sistem bavljenja ovakvim slučajevima, tako da ono što je najbitnije, bavljenje ovakvim slučajevima ne dovodi do ponovne retraumatizacije žrtve. Mnoge organizacije civilnog društva su u prethodnim nedeljama, ali i godinama se detaljno bavile i pravnom praksom i drugim elementima ovakvog nasilja i ja ću ovde ponoviti zahteve koje smo mogli da čujemo od njih, a koje ćemo i mi sami predstavljati, a to je da je neophodno uvođenje novog krivičnog dela koje bi kriminalizovalo zloupotrebu snimaka polne sadržine. To uključuje deljenje sadržaja, kreiranje i deljenje lažnog sadržaja ili preinačenje postojećeg sadržaja, kao i samu pretnju da će se ovakav sadržaj deliti. Ignorisanje rodno zasnovanog digitalnog nasilja je ponižavanje svih žena i ovo nasilje je izrazito učestalo, ono je naša realnost i prvi korak ka otklanjanju bilo kakvog nasilja jeste da ono bude kažnjivo. Hvala vam. Dobar dan i s moje strane. Ja bih želela da govorim takođe o jednom rešenju koje se nije našlo u ovom nacrtu Krivičnog zakonika, a zapravo je naša obaveza usklađivanja sa Istanbulskom konvencijom, odnosno sa Zakonom o potvrđivanju Konvencije Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Dakle, to je puno ime Istanbulske konvencije koju je ovaj parlament, kad je ratifikovao Istanbulsku konvenciju, u stvari usvojio kao zakon i tiče se promene definicije silovanja. Dakle, podsjetila bih da smo mi prvi put kao javnost bili obavešteni da će se pooštriti kazne za silovanje i nasilje u porodici nakon sramotnog intervjua sa silovateljem koji je objavio Informer pre otprilike 2 godine i tada je, nakon što je javnost bila izuzetno uznemirena, nakon više protesta koje je organizovao neformalni kolektiv Ženska solidarnost, naš predsjednik kao spasilac svih žena je ponudio rešenje, predlog da će se pooštriti kazna za silovatelje i nasilje u porodici. Mogli ste već da čujete kako je to problematično i kako to nije praćeno zaštitom žrtava, nego potencijalnim pogoršavanjem njihovog položaja u slučaju posebno osetljivih svedoka, ali ja bih podsjetila da je zapravo zahtev i ženskih organizacija, a i zahtev komiteta koji prati sprovođenje Istanbulske konvencije, dakle Grevio komiteta, da se naša definicija u Krivičnom zakoniku uskladi sa definicijom iz Istanbulske konvencije, koja jasno govori o promeni koncepta silovanja na način da ona podrazumeva izostanak nedvosmisleno i jasno izraženog pristanka na seksualni odnos, i da bi to onda obezbedilo pravni okvir za kažnjavanje svake seksualne radnje bez pristanka.
Ovo bi zapravo se uskladilo sa praksom i naučnim saznanjima koje prate zapravo iskustvo žena prilikom ovog najbrutalnijeg čina seksualnog nasilja, a ta je da su mnoge žene u situacijama silovanja, dakle u fenomenu tonične nepokretnosti, odnosno ne mogu da se pomere, zamrznu se, dakle one ne biraju voljno da ne pruže otpor, a dakle po važećim definicijama silovanja to je jedan dakle od načina dokazivanja da li je silovanje uopšte bilo pružanje otpora, odnosno fokus na pratnju fizičkom silom i vidljivim znacima povrede. Dakle, reč je o promeni definicije silovanja koja je već u jednom zakonu koji je parlament usvojio, potrebno da se on uskladi sa krivičnim zakonikom. I ja bih takođe rekla da kada već pričamo o tome da sada žurimo da izmenimo krivično zakonodavstvo zbog reformske agende usklađivanja sa Evropskom unijom, dakle da 14, sada već 17 zemalja članica Evropske unije ima ovakvu definiciju silovanja koja u sebi uključuje koncept pristanka. Dakle, neke su imale i pre usvajanja Istanbulske konvencije, neke su onda nakon usvajanja Istanbulske konvencije menjale svoje definicije. Poslednja zemlja koja je to učinila, po mom saznanju, ovog leta je Holandija. A podsjetila bih isto tako na situaciju koja verujem da nije promakla nikome u svetu, na jedno šokantno suđenje koje se dešava u Francuskoj povodom silovanja Giselle Pelicot, koju je zapravo drogirao njen muž i pozivao nepoznate muškarce više od 50 da je siluju, a da većina tih muškaraca, odnosno gotovo svi, sada se pokazuje se nije zapitala kako je moguće, dakle da li je ta žena uopšte dala pristanak na čin, što zapravo sada i u Francuskoj, gde nije izmenjena definicija silovanja, postavlja pitanje promene ovog koncepta silovanja i uključivanja pristanka. Dakle, to je nešto što je i obaveza Srbije, nešto čemu su ženske organizacije govorili prilikom ranih promena krivičnih zakonika. Sada se ponovo nije našlo u ovom nacrtu, ali imamo pooštravanje kazni uz urušavanje nekakvih drugih stečenih prava. Smatram da je to vrlo zabrinjavajuće i mi smo svakako kao Zeleno-levi front dakle pokrećemo jednu kampanju da se bavimo svim ovim temama u narednom periodu. Ona je koincidirala sa ovom javnom raspravom, tako da svakako nije ovo jedino što ćete čuti od nas u narednom periodu povodom svih ovih stvari. Izvolite ako imate pitanja. Hvala.